Ja, šta stiže? Meli, hajmo Meli! Jutro je! Kad te nema bolje! Alicija, jutro je! Utro je! Jutro je! Udvoje! Udvoje! Zajebano voda, halo! Jutro je! Ajajajajaj! A šta ti ja mogu, šta se popila ti? Jutro je! Jel me to čekate da me uhapsite? Hoćete me hapsit, nemojte me hapsit, Allahava! Nemojte uhapsit, za BBC! O majko moja, ovo nije niko. Hajde, čuvaj, da ne zastajem tramvaj. Hajde, ajmo u tramvaj. Hajde, Hajde s ove strane.